Slučajna lekcija. Daj mi knjigu. Ne želim, moj red da čitam. Već si pročitala priču, sada je moj red da pročitam Pinokija. Imam vrtoglavicu. Ne mogu više ovako. Pa imam rešenje za ovo, kada oni otvore knjigu, mi ćemo samo da istrčimo odatle i da im pobegnemo. Ne možemo tako da uradimo. Ne smemo da napustimo knjigu, jer neće onda postojati nikakve priče. Mi moramo da ostanemo ovde i to je to. Luke je u pravu. Tako ste dosadni. Želim knjigu. Gde je knjiga? Ja je imam. Tati, vrati nam knjigu. Ne želim da je vratim. A zašto ne? Zato što se tučete oko nje umjesto da se dogovorite. To nije u redu. Istina. Žao mi je, Lili. I meni je žao, Misifu. Ali kako ćemo znati kako se priča završava? Da li biste želeli da vam je ja pročitam? Siguran sam da ne smeš da lažeš van svoje priče. Naravno da znam da lažem. Pa ne verujem ti. Znam da lažem. Ja ti ne verujem. Ja. Vi ste tri žabe, a? Eto, vidiš? Bravo! Wow! I koliko nos može da ti poraste? Pa, nisam siguran. Hajde onda da testiramo da vidimo koliko može. Ali pada malo kiša sada. Ja sam napravljen od gline. A da li ste spremni da čujete celu priču? Da! Onda neka zabava počne. Ali, šta se dešava? Sada! Stavite, drugari! Moj mali nos, bio sam prevaren. Ne. O ne, ne brini Pinokio. Dozvoli da ti pomognem. Tri strast. Neka se Pinokijev nos vrati u normalu. Hvala, tati, hvala ti. A vas trojica, to što ste uradili nije bilo lijepo. Vratit ću vas odmah u knjigu. Naravno da nećeš. E pa sada ćeš videti. Tres. Hvala, Pinokio. Tati, da li si dobro? Ne brinite, društvo. Dobro sam. Ali morate mi pomoći da se vratim nazad. Otišli su. Odnali su i štapić od tati. Kako su mogli? Oh.
Društvo, potrebna nam je vaša pomoć. Hajde da pomognemo našim prijateljima. Ha, okej. Strens, strens, strans, neka ovo drvo dobije noge! Sada je moj red! Stres, tri, stras, neka nebo postane duginih boja i neka kuće lebde. Ha! Pobedi ovo, brate. Vratite nam štapić. Sada ćete da vidite šta ću da vam uradim. Stres, tri, stras, neka ti svi prijatelji postanu statue sa začepljenim ustima. Jako mi se sviđa ovo čin. Ovo ne pripada vama. Stres, tri, stras. Tri prasica će ostati mirna. A sada ćemo da poništimo sve što je urađeno. Magija će se vratiti u štapić, a sa njom će se vratiti i red. Hvala svima. A sada vratimo tri praseta u njihovu priču. Bila jednom tri praseta u šumi. Da! Da! Bila jednom tri praseta koja su živjela u šumi. I ne zaboravite, nikada nemojte lagati. Ćao!